Ovo malo pre što sam rekao u Zrmanoj kući, pre svega mislim na to što si već pomenuo, na igrački kadar, ali i na neizvesnost. Prva liga, Srpska liga, očigledno da to više nije novo kada je srpski fudbal u pitanju, tako da naravno da bi bilo bolje i da bi tvoj posao bio olakšan ako Radnički ostane prvoligaš. Međutim, znajući te, verujem da ćeš sakupiti i dovoljno upornosti i snage da, i ako se vrati Radnički u Srpsku ligu, da nastaviš da rudarski radiš. Mi ćemo se ponašati u skladu s onim i tako, da, tako pravimo plan u skladu s onim da smo mi sad, ne možemo mi sad. Mi bi voljeli svi da se to desi. Šta će se tu desiti u tom periodu, naravno. Prvo taj Kabel kao neka ekipa koja figurira za to da će da odustane od takmičenja, to je uradila zvanično. Tek kad uradi zvanično, onda slede neki sledeći korac i znamo mi svi kako sve to funkcioniše kod nas. Nažalost, mi moramo ići sa jasnom pričom da smo mi tu gdje smo u ovom trenutku. Je sad praviti tim za to, selektirati tako, raditi pripreme na osnovu toga. Ako se nešto promeni u nekom periodu, onda imamo dobru okolnost da je prelazni rok u Srbiji tamo traje negde do polovine septembra, tako da se može reagovati u hodu, praktično probati da se napravi neka opet dopunska selekcija odnosno na ekipu koju sastavljate i tako dalje. Ali pre svega mislim da možemo i treba da pričamo samo o ovom. Svi bi naravno voleli, mi znamo da je teže osvojiti bilo koju ligu nego eventualno sačuvati neki status u postojećem. Vidjet ćemo šta će biti sad, da će biti to Radnički, da će biti neko drugi, u stvari da će ovi ljudi na kraju i odustati u takmičenje. Mnogo je tu nekih pretpostavki, ja ne bih da se bavim time, nego da se bavimo time da se pripremimo što bolje za ovu priču koja je realnost trenutno, pa ćemo da vidimo. Naravno će biti veoma značajno, otprilike znamo šta je ostalo od igračkog kadra, ako se ostane u prvoj ligi, interesovanje za dolazak ovde, kod igrača ili ostanak ovde bit će drugačiji, ako je Srpska liga drugačiji, tako da i sa te strane će biti dosta složeno spremiti se za pripreme, a potom realizovati pripreme do početka prvenstva. Kapeći igrači uvek traže evo i tih par nekih razgovora koje smo imali ova dva dana, poslednja dan i po dva kopre, protekli su u tome da oni, obično njihov odgovor, ako bude ova liga, onda ću ja bi došao, ako bude ova druga, onda ne bi i tako, eto, prilike, ja bi da sačekam i tako. Nije lako, nije to. Ima četiri grupe, te druge ligi i sad nekoga dovesti sa strane. Realno je praviti priču iz tog nekog okruženja, pričam o Srpskoj ligi, dovesti neke momke koji su možda da bili prošle godine, a probati da se zadrži nešto ono zašto se proceni da bi mogla donese neki kvalitet iz ove prethodne sezone i na osnovu toga praviti dalje plan. Sad dovesti nekog pitanja koliko je realno da neko iz Beograda dođe da igra Srpsku ligu, ima Srpsku ligu u Beogradu, mislim, to je sve veoma upitno, tako da puno je, jako je značajno da koji je rang u pitanju i onda igrači normalno uvek traže taj momena da i šansu da igraju što više rangu i to je sasvim normalno. Neko ne može da igra u Super Ligi, igraći ovo ispod, ovaj koji ne može ovo ispod, onda će eventualno tražiti neku drugu priču, tako da niti mi možemo reći njima u ovom času da bit ćemo tu ili tu, ali eto, probamo da pričamo da smo u ovom rangu, kao što sam rekao, a da oni otprilike daju taj odgovor da bi oni vrlo rado bili u Radničkom ili došli u Radnički, da je neka druga liga, ali za sad je ovako kako je, pa ćemo da imamo. Kad dolaziš u Pirot, kad počinju pripreme, jesi razmišljao o saradnicima, još uvek ništa? To ćemo definisati jako brzo saradnike, a pripreme će biti zvanično ako se desi ovo što mi mislimo da hoće 8. Znači za 8 dana, 8. jula će početi. Što se priprema tiče, a što se tiče ovog drugog dela, bit ćemo u kontaktu sa predsednikom kluba, pa ćemo u sledećih 2 ili 3 dana i to ih definisati što se tiče stručnog štaba. Marko, neće ti biti lako, ali nije ti prvi put. Želim ti uspeh i vidjet ćemo se uskoro. Hvala.
pozdrav vama, pozdrav našim slušalcima i da, brzo nadam se da ćemo biti zajedno i da ćemo imati dobru suradnju kao i u prethodnom periodu. Apsolutno. Pozdrav Marku i sve najbolje.